Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli. Ovo je nova Grand Parada, 30. jun, kraj meseca juna, polako, ali sigurno završavamo još jedno sjajno druženje, ali ne večeras, imamo mi da se družimo još u julu mesecu. Puno iznenađenja, premijera, novih pesama, hitova, mnogo pevača, mnogih novih izdanja, Grand produkcije, stoga dovoljno kvalitetnih razloga da budete uz nas. I šta meni drugo preostane nego da kažem dobroveče i u moje ime, dobroveče sjajnom orkestru Mikice Gačića koji je večera sa nama. I mi volimo što ste došli, bit će ovo sjajno druženje, zaista imamo dosta pevača koji čekaju da promovišu svoje nove pesme, ali mi ćemo, Tihomir i ja smo odlučili na samom početku emisije i da kažemo sve ono što nas je, što smo i mi prisustovali sjajnom koncertu Teje Tairović na Tašmajdanu, bilo je fantastično kao što je ona i pričala. Kao da je bio 50. a ne prvi, otprilike. Istina. Te komplimentiramo i naravno svim onima koji se trude, vredni su, a potiču negde iz Grand produkcije, to je da izbacuju nove pesme, nove albume, ako to već tako može da se nazove, da stvarno vredno i trudno rade na stvaranju muzike. Tako je i Milica Pavlović, sjajan album je objavila nedavno, ali i naši gosti imaju što šta da vam prikažu i da čujemo i da uživamo u novim pesmama. Pre nego što vas bombardujemo sa svim tim novim lepim kompozicijama, naša prva gošća će upravo da otpeva premijerno svoju novu pesmu, ali pre toga prvo naši dragi sponzori. Prijatelji emisije Vitalisov Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, manju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjuju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Reče Tihomir, objavila je Aleksandra Dabić nedavno svoju najnoviju pesmu. Ranjena zver. Da, ranjena zver, dopada vam se, sjajan spot, sjajna pesma. A mi ćemo početi večerašnje druženje upravo pomenutom numerom i njenim gostovanjem. Tako je. Dobroveče i dobro vi nama došli na samom početku. Aleksandra Dabić, uživajte premijernoj pesmi Ranjena zver. Noć je teška, ko post na vodi, mesec puna vuke na slobodi zavija. I svuda traži me, bio je greška, na to se svodi, samo gost u jednoj epizodi, a ja njemu sve što ikad hteo je. Dok se ovako poludavi, njemu je ludilo u glavi, kuna sve, što život nije fair. Noć je zgrada, we'll
ne zna da voli. Bila je nekada, al noćas ga boli. Da će sve da zaboravi me. Nije lako da me preboli. Kada ranu sipaju mu soli, jave mu da sa drugim smejem se. Dok se ovako poludavi, njemu je ludilo u glavi. Kuna sve što život nije fair. Noć je zgrano kao stravi, telo mu gori ko u lavi. Pazite, jer ranjena je zver. Nam fale na kraju. Aleksandar Davić, svaka čast. Evo, ako na samom početku prvo mali poklončić od nas. Vi dali su vam sports cream, ako se nađe nekada zabolete lepe none, da imaju čime da se namažu. Ne, daj Bože, ali eto čisto. Uvek me obradujete nekim divnim poklonom, tako da mnogo hvala. Aleksandra, sjajna nova pesma, Ranjena zver. Tako je. Potpuno drugačiji sad i aranžman i fazon i ono što smo od tebe otprilike negde čuli, pa sad nešto drugačije. Pretpostavljam, namerno si to uradila. Pa ne, to sam sve ja. U suštini, trebala mi pesma za leto malo da me pokrene, nešto da me zagreje, da me oznoji, a nadam se da će i vašu publiku. I legla mi je, sviđaju mi se ove gajde. Uvek sam žela neke gajde u pesmama, tako da eto, desilo se to. Dobro, šarenoliki izbor kada si ti u pitanju, stvarno uvek to pružiš svojoj publici. I ono što ja volim kad te vidim u stvari, jeste napokon ove loknice prepoznatljive. Negde su ljudi navikli na tebe kad je u pitanju bilo takmičenje na tu frizuru. Već me zezaju, neke perike, šta je ovo, hoćeš se pronaći, a nije to do pronalaženja, to je samo do donošenja. Ti si u stvari samo, u tebi je više persona. Ja se igram. Znam misli kako se probudiš. Šalimo se. Kaži mi, kako će biti leto, pošto mi polako završavamo sezonu? Je li imaš nešto u planu, da li neki odmor? Ide kratak, idem na kratak na odmor, onda kreće malo rada i to je to. I u septembru pretpostavljam opet nešto novo. U septembru će biti ključno, vrhunac. Što znači šta? Pa, najiskrenije, evo, pripremam album na kojima će svakako biti pesme koje sam ja već objavila. I za Grand produkciju i vredno radim na novim pesmama. Sjajno, bravo, hvala. Svaka ti čast. Odlična pesma, uživajte dalje, bila je Aleksandra Davić, a mi smo tek počeli našu emisiju. Hvala ti. Hvala. Emisija Grand Parada, ko što smo najavili na samom početku, puno sjajnih izdanja, novih muzika, novih pesama i puno toga što će vas pratiti i tokom letnje sezone. Mlada dama se, ako se ne varam, negde sa mnom družila pre 7 punih godina, tada je učestvovala u serijalu Zvezde Granda, do tada je postala mlada etablirana pevačica, bar i tekako po Bosni i Hercegovini, svi dobro znaju, i Minota Ufo sa nama. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala svakako na pozivu. Divno se zaista osjećam nakon toliko godina, ponovo tu i nadam se da sada neću više odlaziti i da ćemo se družiti uz mnogo pjesama, dobre muzike i dobrog druženja. Pa zašto nam nisi dolazila toliko dugo? Pa imala sam iskreno da posložim neke druge stvari prosto u životu i mislim da je sad onaj pravi moment da i ja zasijam, zajedno naravno uz Grand televiziju, jer tako je sve i počelo. Bravo. Mina, ono što je zanimljivo kod tebe, bar oni ljudi koji te prate, znaju da dosta njih, jeste da si neko koji te kako vredan, i tekako radan i koji puno ulaže u svoju karijeru, bar ono što ja mogu da vidim kroz tvoju i diskografiju i spotove i sve ostalo, vidi se da stvarno vodiš računa o tome kako ćeš te prezentovati ljudima. Hvala prije svega, za mene je to jedan veliki kompliment, pa prosto svaki posao zahtjeva ulaganje, je li tako, i mislim da su zaista prioriteti uložiti u posao prije, je li, kupovine nekog, da kažem, skupocjenog automobila, tako da moj cilj i moja namjera je da ulažem u svoj posao od onog momenta do kada prosto budem smatrala da sve ostalo može
da krene svojim tokom, tako da prije svega posao, pa onda sve ostalo. Posao, prioritet. Da, tako? Upravo tako. E sad, posjeti na samo, sa kim si se takmičila tada, te sezone u Zvezdama Grada? To je bilo 2014. Mislim da je tada pobjedio Haris Berković. Mm-hmm. Ne mogu sad baš dobro, točno da se sjetim, ali bilo je zaista jako puno talentovanih pjevača. Aleksandra Mladen... Ne, on je bio godinu prije Mirza. Selimović. Sanja pamti samo onu sezonu koju je ona radila. Tako ne. Da ako si bila ta, onda to važi. Otvorena ja Grand 13, televizija 14. I znam da je... Da, onda je to pre. Znam da je bila sa mnom i Aleksandra Mladenović, jedna od njenih sezona. Bilo je zaista mnogo talentovanih pjevača koji su zaista, žargonski rečeno, isplivali poslije. I to mi je mnogo drago. Također, od tuda nosim i divno prijateljstvo i druženje sa gospođom Zoricom Brunclik, tako da nedavno je pjevala na mojoj svadbi i velika mi je bila čast i zadovoljstvo. Tako da, ipak je ostalo dosta iz tih godina i drago mi je što sam ja ostvarila samim tim i to prijateljstvo i ovaj posao, tako da trudim se da tako i nastavim. Emina, koliko ti je generalno učešće u Zvezdama Granda, pojavljivanje, saveti tamo tih ljudi, pomoglo u tvom daljem, jel, biti sanju radu i svemu ostalo? Mnogo, pa to je zaista bila najveća odskočna daska u mojoj karijeri, ja to moram da kažem. Ja sam to uvijek i govorila, bez obzira što, tada prije 7 godina nisam mogla da ostanem tu iz nekih svojih privatnih razloga, ali svakome ko misli da ima talenta, obavezno treba da se prijavi i obavezno treba da surađuje sa Grand televizijom, jer šta drugo može da ti bude bolja odskočna daska za posao, realno. Mislim, ja sam tu gdje jesam nakon 7 godina, imam iza sebe 9 svojih pjesama, imam 5 spotova, tako da trudim se, idem dalje naprijed. Znači, jedan dobar upaljač za karijeru kao Grand televizija, dođite, obavezno. Posjetite nas, ili tako? E sad, čućemo premijerno, ja bih rekla, u svakom slučaju kada je Grand televizija u pitanju i Grand parada, nismo čuli pesmu. U Grand paradi ne, da. I zadovoljstvo ubica, moje. Da? Ubica ljubavi, ko su jeste autori? Pjesmu je radio jedan od najvećih bugarskih kompozitora, Daniel Ganev. A ja kako sam si uopšte došla tekst kod njega? Pa ja sam zaista pratila njegov rad i svidjelo mi se to što on radi, s tim da sam ja izrazila želju da želim da mi napravi pjesmu namjenski meni. Dakle, ne da bude plagijat, nego prosto da bude rađena pjesma iz nule. I baš mi je drago što, nakon što sam ja izbacila pjesmu, jedna bugarska poznata pjevačica je odradila cover na istu, što znači da je pjesma između ostalo kvalitetna. A ja sam pisala tekst, prvi, nadam se, ne i posljednji. I zaista je pjesma naišla na super reakcije. Imali smo turneju u Americi, svi su mi tražili pjesmu na nastupima, tako da može se reći da će da bude hit. Kako bravo. Mali Perica to zna. Halo, Emina je. More je pjesma jedna za mene, onako originalna, ako nije problem. Šalim se, naravno. Naravno. Ubica ljubavi, je li tako? Ajde da slušam, hvala ti najveće. Hvala, družimo se u sljedećoj Grand paradi, da utvrdimo pravilo. A? Hvala, divni ste, vrlo rado. Emisija Grand Parada, drago nam je što stvarno imamo mnogo pevača, dobre muzike, kvalitetne i raznoraznih žanrova. Kada su njih dvojice u pitanju, to znamo da je dobra, prava srbijanska pesma u pitanju i da tu greške nema. Ne znam ko je bolji od njih dvojice, neću sad ovako da favorizujem nikoga. Možda bi dao vagu prednost ovom mladiću ovde, Radiši Uroševiću, umjesto Deja Lateovca, ali u svakom slučaju dobra je priča. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, bolje te našli. Kako ste? Dobroveče, bolje te našli, hvala na pozivu. Ovo ste vredni, vidi, ja gledam, pratim šta se to dešava. To se snimaju lepe pesme, snimaju se kaveri, snimaju se dobre pesme s harmonikom. Tradicija se nastavlja, nikako se negde ne dozvoljava da se to zaboravi i dobro je dok je tako. Tako je. Tako. Radiše, bio si, mi možemo na ti, znamo se već dugo godina, bio si ovde sa Snežanom Đurišić poslednji put. Tako je, poslednji put sam bio sa Snežanom, ali to ne znači da neću uvek da dođem kad god me pozovete, ali vidim da ovo je u poslednje vreme, slabo me zovete nešto. A to je malo krivice i do mene. Jeste, trebao bi ja malo više da snimam neke nove pesme, ali tako da bi imao neki razlog pravi. Kad dođeš, ti si uvek rado viđen gost. Tu nema greške po tom pitanju. Teovac, ti si vredan, vidim, radiš. Hvala, trudim se. Pa evo, ugledam se, samo pogledam kakav je on bio u mojim godinama i onda nema kukanja, moram da radim i da stvaram. Ti kopiraš Radišu, jel da? Da, to... Autorska prava? Ne bih rekao tako, ali eto, da kažem da mi je dobar uzor. Šalim se. Odakle u stvari uopšte, dobro, duše odakle? To što negde sličnih, da kažem tako, senzibiliteta kad je muzika u pitanju. Odakle ta spojka vas dvojice? Pa evo, hoćeš prvo ja da kažem, Rale?
Na mlađima sve to ostaje. Na mlađima sve to ostaje. Pa da, evo moram da pomenem kad je bilo takmičenje u Zvezdama Granda, mada mi se znamo i pre toga, ali nismo se znali nešto puno, više to bilo površno. Kada je bilo takmičenje, ja sam pevao Radišine pesme dosta i dobio sam podršku od njega. Je zaista veliku i to dosta ljudi videlo, meni to dosta značilo. I onda smo posle malo aktivnije počeli, da kažem, slobodni da se družimo. Dosta stvari sam od njega naučio, dosta smo i snimali zajedno. Onda se izrodio prvi duet koji smo snimili, pesma koja se zove Očev savet. A evo sad, Bogu hvala, na red je stigao i drugi duet. Prvo se u stvari pokazalo kao dobro, pa onda ko veli, ajde da mi nastavimo. Jeste, pa kad je nešto dobro, evo već druga duetska pesma, znači dobre navike ne treba menjati i moram da kažem da je meni zaista čast. Radiša, evo sad, Bogu hvala, ovde stoji pored nas dvojice. Zaista, i to nije neskromno reći, zaista je jedan od najboljih šumadijskih šumskih pevača. I to je, ja bih rekao, to je amin što se u narodu kaže. Izvini, moram da te pitam, pošto znaš kako oni tako slove za nedodirljive, ne smeš ništa da im kažeš, odmah se uvrede. Pa ja nisam takav. Ja takav nisam. Reci mi, kakvi su kad su savjeti u pitanju? Jel hoće da kažu, malo popravi ovo, uradi ovo ili neće ništa? Hoće, ali iskreno onako od srca. Od srca. Znaš kako, on kad bi vidio da se ja ljutim, kad mi nešto kažu, mi vjerojatno ne bi pričao, ali ja znam da sve što mi kaže da je sve to dobronamerno. Ide od srca. I eto, zaista, mi već dugo godina se i družimo i pevamo zajedno i eto, kažem, zahvaljujući našem prijatelju i kompozitoru ove pesme kog moram da pomenem, Šaji. Tako je. Šaja, poznat dobro po tome da u posljednje vreme posebno pravi onako prave srpske lepe pesme koje ostaju. I naravno tekst koji je pravio Dragan Živanović Žile i njega moramo da pozdravimo ovom prilikom. Šaja je nekako ponovo spojio nas dvojicu ovom pesmom koja se zove Carigradski drum i ja sam mu zahvalan na tome i pozdravljamo, znači, i kompozitora Šajvu i tekstopista Žive. Samo neke dobrih pesama, neke dobre Šumadije i neke dobre, da kažem tako, i tradicije i kulture. Radiša, ti negde stvarno sloviš za čoveka koji isključivo ima dobru tradicionalnu pesmu i negde, tu si negde i reper. Da li je to teško, u stvari, stalno biti na vrhuncu zadatka ili čekaš više malo neko i da te zameni? Kao do sad ili ste mi? Evo, ja slobodno mogu da kažem da je Dejan tu, koji može da me zameni. Ja u njemu vidim svog naslednika. To je divno. Ali to je stvarno divno kada ih ima, kada više ima ljudi na koje možeš da se negde i osloniš i da pevaju dobru pesmu. Tako je. Što se tiče onih saveta, ja moram da budem iskren, Dejan me ne pita baš puno, jer nema ni razloga. A, misliš, on je gotov proizvod. Sve radi onako kako treba, kako valja, tako da ja nemam nikakvih primjedbi. Divno. Još jedan pot ponovim samo pesmu koju slušamo večeras. Pesmu koju je napravio Šaja zove se Carigradski drum. Carigradski drum. Uživamo u sjajnoj interpretaciji ova dva gospodina. Izvolite. Hvala puno. Hvala najlepše. Ceo život prođe kao tren, odsjaj sunca i livade šljivih zapušten. Kažu moji stari, lep je svaki dan, reka sanja u vrbaku, neki čudan san. Kada sine dragi, shvatiš reči te, nije zlato sve što sija, mene seti se. Gazile su noge moje, carigradski drum, ništa slađe od rakije, kad nazdravlja kum. Gazile su noge moje, carigradski drum, ništa slađe od rakije, kad nazdravlja kum. Reći će ti svako za taj beli svet, nigde nema ko Srbije ne miriše cvet.
ni ujutra rana ne čuje se huk, ni Dunava, ni Morave, to je tuđi zvuk. Kada sine dragi, shvatiš reči te, nije zlato sve što sija, mene seti se. Pazile su noge moje, carigradski drum, ništa slađe od rakije, kad nazdravlja kum. Pazile su noge moje, carigradski drum, ništa slađe od rakije, kad nazdravlja kum. To prođi, vidi, srećan ti put, što ti savet otac daje, nemoj biti ljut, jer najveće blago nestaje u džep, koliko u srcu nosiš, bogat si lep. Kada sine dragi, shvatiš reči te, zlato sve što sija, mene seti se. Pazile su noge moje, carigradski drum, ništa slađe od rakije, kad nazdravlja kum. Pazile su noge moje, carigradski drum, ništa slađe od rakije, kad nazdravlja kum. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i zaista smo se već nekako i zabrinuli gde nam je Maja, šta se dešava. Dugo nije gostovala kod nas u Grand Paradi, a sada će nam ona i odmah odgovoriti na samom početku ovog razgovora. Maja Đorđević u Grand Paradi, dobroveče, dobro nam došla. Dobroveče i bolje vas našla. Hvala. Gde si ti bila i zašto si nas zaboravila? Nisam vas ja zaboravila, pogotovo tebe, Sanja. Mislim, hvala, čovjek duša. Jednom kada te upoznam, verujem da nikada ne može i da te zaboravi. Kakva greška. Hvala, Majo. U pozitivnom smislu, naravno. Pa eto, da kažem, radila sam na sebi, radila sam, još da kažem, nisam 100% i tada, znaš, i sama kada sam snimila te moje baladice i pojavila se na Zvezdama Granda kao popevač. Pošto ja inače i pevam sve, rekla sam, pošto i to radim, hoću da vidim nešto, da napravim neku pesmu, da naravno i publika čuje da sam ja malo drugačija. I možda je meni trebalo eto malo više vremena da vidim šta ću i kako ću, i na kraju sam dobila tu neku inspiraciju da sam ja napravila eto svoju pesmu, tekst i muzika su moji i rekoh ovo, lepo, mislim nešto dobro što mogu da izdam. Majo, šta kažeš kad kažeš to drugačija? Šta znači drugačija? Drugačija, hoću s tim da kažem, nije slična tome što sam ranije izbacila. Eto. Da ti samu sebe pronađeš u nekom muzičkom smislu drugačije. Da jeste, pođeš. Jeste. I ja mogu da kažem, i moram da budem iskrena, jer prvenstveno moram da budem iskrena i prema samoj sebi, da možda nisam 100% pronašla sebe i teško je. Teško je pronaći sebe, pogotovo kada neko ne ide samo eto, jednim putem, na primjer samo narodni, to je to, jer ja zaista, znate i sami, i strane. Ti si meni odličan džez pevač, ja ne znam da li to pevaš, ali ti meni tako zvučiš kao odličan džez pevač. Pa radim, radim i to. Evo, baš sam sada prošli vikend imala jednu svadbu u Frankfurtu, naši ljudi isto iz Beograda, i tu sam zaista sve pevala, znači i španske, i engleske, rock naše, zabavne.
I publika je bila zadovoljna, stvarno. Tačno znam šta Tihomir sada razmišlja, ja ću ga preduhitriti. Ja sam mislila da će kaže sad, i pevala sam i sve sam im pare uzela. Ne, nego sam te, ajde nam sad malo nešto otpevaj, Majo. Pre nego što čujemo tvoju novu pesmu, koja je apsolutno drugačija od onoga što si do sada objavljivala i pevala i tako dalje, daj nam nešto da čujemo sada po tvom izboru, ako što vi kažete, pevači. Daj malo bejsa. Može, naravno. Izvoli, samo ajde odavde. Šta god želiš, šta ti pade na pamet, molim te. Narodna, zabavna, strana. Ne, bre, daj nešto špansko. Da, tačno sam znala da ćeš tražiti špansko. Da. Šta god ti pade na pamet? Besame, besame mu. Como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho. Que tengo miedo tenerte, perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, vente junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de aquí. Maki, pa vidi, nama treba, u stvari tako nešto. Hvala, tako je. Nama treba tako nešto, brate, da ima negde nastup sa takvom muzikom. Mislim da bi to ljudi prepoznali, jer verujem i da svaki trud negde na kraju mora da se isplati, a kvalitet ispliva na površinu kad tad. Mora. Da. Pesma tvoja nova koju ti nama predstavljaš zove se Selavi. Tako je. O čemu se radi? Selavi, pa eto, radi se o tome, kao i što sama kaže, to je život, jel? U smislu... ja tako gledam i ja sam tako i napisala tekst. Pa to je neki, da kažem, pesma sama govori da smo mi žene moćne, jel? Da nama ne treba ovaj muškarac koji nosi taj Rolex, koji vozi taj Lambo, ako se on nama, da kažem, ne sviđa, jel? Da, ako... Znači potpuna kontra od svega ovo što se snima. U tekstu. Hvala ti što si ti rekla, da. Jeste. Jeste, ali to sam ja. To sam ja i želim publici zaista isto da pokažem ko sam ja i šta sam ja možda, zato što nisu ni možda imali priliku da me upoznaju lično mene, jer treba ovaj posao dok radimo, nije samo stati na bini i odraditi posao. Publika i osjeća i vidi i emociju i sve to, ali i treba malo i dublje da zna o nekoj toj pevačici koja stane i kako ona razmišlja, kako ona misli i kome se sviđa, lepo. Bravo, da. Eto, to ja i pokušavam. Majo, mi volimo kako ti pevaš, to je ono što je najbitnije od svega i prosto negde zbog toga volimo i kad nam dođeš u goste. Pesma se zove Selavi, Maja Đorđević peva novu pesmu u premijernoj emisiji Grand Parada, ona je kompletan autor i želi da vam se predstavi u potpuno drugačijem svetlu. Ja se nadam da ćete je prepoznati onako kako treba i u svakom slučaju uživati u narednih 3 minuta. Izvolim. Hvala, Maja, draga. Hvala. Ah, imam još vremena. Idem do obnovi. Misliš da je ovo
Nastavljamo dalje sa našom emisijom i veliko mi je zadovoljstvo da naša naredna gošća dolazi iz mog voljenog Zagreba, Samanta Malkoč u Grand Paradi. Dobroveče i dobrodošla, Samanta. Dobroveče i hvala vam na pozivu. Veliko mi je zadovoljstvo što sam večeras ovdje sa vama. Zadovoljstvo je naše. Kako je u Zagrebu, prvo to da pitam? Super je. Lep Zagreb, kao lijep. I obično. Tako je. Divni tako ljudi. Divni ljudi. Bravo. A slični smo mi dosta ovako. Sunčano je, koji je ovdje? Sunčano. Ne? Sunčano. Sunčano je. Lijepa kak. Kaži mi, Samanta, jesi ti učestvovala isto u Zvezdama grada, jel da? Jesam. Mm-hmm. Koliko je to trajalo? Pa u principu kratko je trajalo. To je bilo četvrti krug. To je dovoljno, bilo duel. Dovoljno da te ljudi upamte. Da. Zašto Samanta? Mi smo imali jednu sjajnu veliku zvezdu 80-ih, Samantha Fox, i nju su svi zapamtili. Jel to otprilike tako se dopalo roditeljima pa su te nazvali Samanta ili eto sticajem okolnosti? Pa mislim da je to upravo zbog tog vremena u kojem je... Jel znaš tu pevačicu? Znam, da, znam. Da, ona imala, pazi, možemo mi da pričamo šta hoćemo, ali jedan od najvećih hitova u celom svetu, ono, tačme, tako da prosto tu ne moramo skinemo kapu. Tako da će ti to Samanta biti prepoznatljiva, da znaš. Daj Bože. Pogotovo kod starije generacije. Da. E sad, kada govorimo o muzici koju ti pevaš, izvodiš na terenu, kako mi to volimo da kažemo, šta je to, šta ljudi mogu očekivati od tebe, Samanta? Pa, u principu, obzirom da dolazim iz Hrvatske, znači svega ima na repertuaru i domaćega, ali pjevam više narodnu muziku. Tako da je, u principu, to više se traži narodno. Više volim narodno, da. Šta je sad najaktuelnije? Koja pevačica ili pevač narodne muzike u Hrvatskoj? Mi to vidimo po Instagramu i svugde po društvenim mrežama, zaista da pevači narodne muzike u Zagrebu pa i po čitavoj Hrvatskoj nastupaju i da pune hale. Pa eto, ono što vidite, tako i je. Tako znači, jeste, je li tako? Tako je, da. Odlično. A zavisi, din daju, po Splitujem više ne daju pivati, to ne može više. Nije tako, jako voli cecu u Splitu. Kaži mi, Samanta, tebi nije problem u stvari da napraviš onda i dobar repertoar. Generalno, narodne muzike u Hrvatskoj nema, niko je ne snima, niko je ne objavljuje, znači sva dolazi sa ovih prostora. Da li je to zabranjeno, da kažem tako, da se tamo sad objavi tako nekakav CD, ili prosto to nije praksa? Pa u principu sve ono što je zabranjeno, to najslađe. Jel da? I mislim da, treso mi se ruke malo. Nemoj, vidi kako je kod nas lepo. Još i klima radi, baš ti fio. Nije hladno. Ali, dosta se traži narodno, ali ne snima se. I ona prednost nekako koju, ajmo reći, ja imam je to što nema toliko pjevača, pjevačica koje snimaju. Koji se bave narodnom muzikom. I onda bude Samanta. Premda imam kolega koje, da. Kolegica koja rade isto tako. Neko to je sjajno. Samo nek ima posla, ostale vidi. Muzika nema granice, to je ono što mi generalno u ovoj emisiji stalno negde i pričamo. I nama stvarno gostuju raznorazni pevači iz Bosne, iz Hrvatske, iz Srbije, Ljubljane, iz Evrope. I mi nikada nismo pravili do sada nikakvu razliku. I nama je drago da se što više ljudi bavi muzikom, da budu veseli, da negde budu pozitivni i šire ljubav. To je najbitnije od svega. Da, a ti ćeš sada svoju ljubav podeliti sa nama kroz pesmu koju... Tako je, kroz pjesmu Bolje i da ne znaš. To svaka tako žena kaže. Bolje i da ne znaš, tako je. Koga treba da pohvalimo za to? Pa evo, prije svega tekst i aranžman muziku je radio Saša Milošević Mare. Jako sam zadovoljna kako je sve urađeno i onako, nadam se da će dobro proći se. I mi smo jako zadovoljni što si tako lepa i vesela i nasmijena. Hvala. I sada će vama premijernu pesmu da peva Samanta u emisiji Grand Parada. Hvala dragi, izvoli. Hvala vam. Izvoli. Hvala. Čast, Vitali Sovenog, jel, ukoliko dođe do bilo kakvih problema, da ti se nađe kao poklončić. Hvala lijepo. Bilo vam Samanta, premijerno emisiji Grand Parada. Čuli ste pesmu, nadam se da ste uživali. Mi svakako jesmo. Doćeš nam opet, jel da? Hvala vam, nadam se, da. Svakako. Uživamo dalje uz Grand Paradu. Let's go, Mili. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i posle dužeg vremena evo njih u našoj emisiji u Grand Paradi promovišu svoju novu pesmu koja se zove Motori, Motori, Gagi Band. Dobroveče, dobrodošli, momci. Dobroveče, bolje vas našli. Da ne pitan, kako ste, uvek ste odlično. Uvek, uvek. Kad god uđu u studiju, uvek su nasmejani, uvek su raspoloženi, uvek lepo sve pozdrave i hvala na tome. To su profesionalci. Tako bar kažu. Tako bar kažu. Jeste. Nova pesma, Motori, Motori. Jeste, Motori, Motori ili Žumate, Žumate. Žumate, Žumate.
Na kom jeziku je to, izvini? Pa to je neki makedonsko-bugarski jezik. A, znači kompilacija jezika. Pa svega jezika. Ima, tako, svega pa malo jeste. Ko su autori? Ko je radio pesmu? Pesmu nam je aranžman radio i tekst Dušan Kurtić, naš kolega. Dobro. A sve urađeno u studiju Lemi. Lepo. Tako da tu smo mi malo pomogli, Gagi je svirao i tole i tako. Je li ima posla, je li radite? Šta se dešava? Je li dalje ste onako neprikosnoveni kada su najbolji? Pa, vratili smo se na velika vrata Grand Produkcije, naravno. Tako da, da, posla ima. Tek dolazi, tek bit će. Leto, hoće li biti radno? Da, standardno. Klasika, da ne pitam ništa. Pa, bit će. Je li ste uradili spot ili ćete tek? Ima i spot i pesmu ćemo, da. I spot smo uradili sve. Tako da se zahvaljujemo na spotu našem Ruletu. Boris Antani, tu je ovaj... Dušan Kurtić, moja plesna grupa, naravno, i tako dobro. Ajde da slušamo pesmu Motori, motori, ili kako si rekao? Žumate, žumate. Žumate, žumate, uživajte. Hvala. Što voli motore, lej, le, le, lej, le, le, luduje do zore. Aj, le, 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 aj, le, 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 jurim za njom brat. Lej, le, le, lej, le, le, sa 200 na sat. Žumate, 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 mešaj mu na bate. Lej, le, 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 žumate, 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 lej, le, le, lej, le, le, lej. Sexy, sexy baby, I love you baby, 50-50-50. I love you sexy baby, sexy, sexy, sexy. Baby sexy, I love you, baby, I love you. Sada, sada, nek se hvali, nek se pali na mali motor. Žumate, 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 mešaj mu na bate. Lej, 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 žumate, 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 lej, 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 lej. Sexy, sexy baby, I love you baby, 50-50-50. I love you sexy baby, sexy, sexy, sexy. Baby sexy, I love you, baby, I love you. Nek se kači na mali motor. Sada, sada, nek se vozi, nek se kači na mali motor. Žumate, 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 mešaj mu na bate. Lej, le, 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 žumate, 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 lej, le, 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 le. Sexy, sexy baby, I love you baby, 50-50-50. I love you sexy baby, sexy, sexy, sexy. Baby sexy, I love you, baby, I love you. Sexy, sexy, baby, sexy, I love you, baby, I love you.
Nastavljamo dalje sa našom emisijom i potpuno sam oduševljena i kako oni izgledaju i kako zvuče i čini mi se da neću pogrešiti kada kažem da su prvi put na Grandu, zasigurno u emisiji Grand Parada, orkestar Fijaker, dobroveče, dobrodošli iz Osijeka direktno. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Kako ste? Evo, dobro, jako smo dobro. Baš smo sretni što smo ovdje, ali tako, kume? E, mi smo potpuno oduševljeni, ne samo Tihomir i ja, već čitava ekipa koja organizuje i realizuje Grand Paradu. Pa čast nam je, evo, drago nam je. Vaše kostime, Ivane, ko je zapravo, ko se dosjetio tako da izgledate ili inače tako na nastupima se oblačite? Inače se ovako oblačimo, ali mogu vam reći da je vaš neki možda kolega iz Novog Sada nam ovo šio. Evo. Jel tako? Tako je. A lepo. Mi smo iz Osijeka, iz Hrvatske, ali iz Novog Sada su nam kostimi. Jeste prvi put na Grandu? Prvi put na Grandu. E, s obzirom da ste prvi put na Grandu, izvolite, samo nam predstavite ekipu, kako se zovu, da ljude pozdravimo. Evo ovako idemo od nje. Mirna, Alen, Darko, Joza, Mata, Dražen i moja malenkost Ivan. Koliko dugo postojite, Ivane? Evo ovako, u ovom sastavu postojimo neke 2 godine, inače Fijakre postoji 15 godina. Radim. I šta vi muzicirate? Koja je to muzika? Zapravo smo mi narodni sastav, mi smo inače tamburaši, jel? Dobro. Imamo harmoniku, violinu, pa smo probali ovo odsvirati i ide nam. Pa idemo i te malo vode pa ćemo vidjeti. Lepo. Uskočimo malo, uplivamo u to pa vidimo. Šta večera slušamo? Kako se zove numera i ko numera su autori? Se zove Ludilo more. To je naš prvijenac. Dobro. U ovom sastavu, ja, tako zabavno. A Mirko, zovemo ga Kole. Uh-huh. Geronimo. Ekipa od Geronima. Lepo. Tako i njegova, mislim da njegova žena čak napisala tekst za ovu pjesmu. Stvarno? Da, to je njegova ekipa. Zato je njegova ekipa. Vrlo jednostavno, samo neka ostane u familiji, što bi se reklo. Gdje vi nastupate? Gdje vas ljudi mogu vidjeti, čuti sada ovako, kada, ako kome se dopadne? Kako mogu da vas kontaktiraju, malo da izreklamiramo? Pa pazite, naravno, evo, sad idemo sve preko Granda, ali imamo naravno internet stranice, nastupamo, imamo koncert, imamo privatne svirke, šta god. Da se radi, gdje god nas kod pozove, ako smo slobodni dođemo. Ja dolazim na posao i vozim, ispred mene vidim neki kombi, piše Fijaker. Ja kažem, evo, konačno se neko setio da mi dostavi ovdje Fijaker, međutim, to ste bili vi. Pa možda, ne znam, nisam ja vozio. Sljedeći put i Fijaker, i orkestar Fijaker. Možda sve tako? Se možemo dogovoriti, mi smo za dogovore. Ajde da uživamo u numeri, uzet ću mikrofon, uživajte i vi, izvolite. Su oči moje more plavo, ljubi me, u ovoj noći samo lud bi spavo. Živote, čuvaj mi samo ovaj mali raj, pa mi daj, pa mi daj, još samo jedan muški zagrljaj. Ludilo more, ruke gore, nećemo kući. Tvoje uste kao vrelo ljeto. Ludilo more, ruke gore, nećemo kući.
moja slaba strana. Vreme je da završimo još jedno druženje emisije Grand Parada. Hvala našim dragim prijateljima i sponzorima. Garni hotel Tepić, tu je naravno Jana Mezoterapi, www.eapoteka.rs i Maxlab, proizvodi na bazi srebra. Ovoga puta jedan lep paketić za tebe. A za Saki. Mene hvala najlepše, da. Može. Hvala najlepše. Zahvalit ćemo se naravno i sjajnom orkestru Mikice Gačića koji se večeras družio i sa nama i sa našim gostima. Hvala najlepše, momci. Bili ste fantastični kao i obično. Nadam se da vam se naš muzički izbor dopao za večeras, da. Pa ćete nešto da pevušite. Vidim, ti već pevaš seksi. Da. Pa dobro, Gagi Band je tu da nas dobro razdrama i da onako definitivno imamo i dalje tu pesmicu neku energija. U glavi. Tako je. A tu su i naši prijatelji emisije. Prijatelji emisije Vitalisu Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Bine substance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedan legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozi, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Hvala vam najlepše u ime čitave ekipe koja organizuje i realizuje Grand Paradu na gledanju. Udružimo se tačno za 7 dana. Laku noć. Thank you.